Я волю б да радзім нейкія унікатні ствари, індивідуальні. Не можу да кажем, да імам на яку амілену техніку волім і стрікання, і херпін лейс, і хеклання. Користа различити версти предзіве. Можу да користа за украса сваки перлиce kao na ovoj kapi u etno stilu. Mogu da obučem da vidite lepo. A kako to prolazi kod nas kada sa ovom kapom prođete kroz Niš? Jer se okreću ljudi da kažu, jao Bože, gledaj ovu ženu kako ima lepu kapu. A krećaju pa pitaju šta je za kapa, kaka je napravljena. U Srbiji je bilo mnogo zainteresovanja za ove radove. I vadila sam radionicu ovdje u Nišu, bili zainteresovane žene, pa naučili nešto. A koliko treba vremena da se takva jedna kapa izradi? Vidi se da tu ima dosta rada. Dosta rada, dosta. Šta je tu? Više rada ili više materijala ili samo mašta? Sama mašta. Ideja proizvoda ovo je sve što sama prvo treba da ima. Zato što treba da izmisli sve, izmisli kakva je bude proizvod, kakav je bude, kakav materijal treba da kupujete, boje, da sastavlja sve zajedno. I uvek treba da znaš da ovo je odeća, a ne slika. Zato što mnogi majstori koji radi freeform zaboravlja što ovo nije slika. Ja radim stvari koje mogu da nosi u svakodnevnom životu. Svi moje stvari oni mogu da nosi, mogu da kombiniraju sa farmerice, može da nosi ovaj kardigan u freeform stilu. Ovo kompletić napravila sam za moje dete, vidite, beretka i tašnice. Može da nosi sa nekim prslukom savremenim.